Evo, vi ste danas došli u posetu rasadniku Lepo polje sa svojim kolegama. Cilj naše posete je evo da kao prvo da otkrijemo kakva je proizvodnja rastinja četinara i lišćara u Srbiji i mislim da je da smo našli dobru osobu, dobar rasadnik Lepo polje ima divnu panopliju, kako bih rekla, rastinja i vrlo bogatu i naročito što je interesantno, proizvode isto veliko drveće i oni su specijalisti u toj oblasti, tako da je lepo za nas da otkrijemo šta u Srbiji ima i tako. Koliko se razlikuje Srbija i Francuska po tom pitanju? Pa znate šta, ovo što vidimo ovde, to sve vidimo isto u Francuskoj, vrlo je lepo sređeno, lepo izloženo, razlika je što možda u Francuskoj imate veći broj proizvođača, možda ovde ima manje. Ja nismo još sve videli, ali meni to sve divno izgleda za sada. Donc je suis Patrick Nemes, je suis président de l'association des journalistes du Jardin d'horticulture, une association française. Donc Patrick Nemes, predsednik udruženja hortikulture, novinara hortikulture, to je udruženje, francusko udruženje, čiji su članovi 150 novinara, fotografa, hroničara koji sarađuju za razne medije. Takođe 150 ili stotina članova kao mecene koji pomažu recimo našim akcijama i tako, koji su u raznim oblastima distribucije, proizvodnje, recimo kao Fiska, Bayer, etc. Donc ona, imamo članove vrlo poznate firme, eto tako, francuske. Da li je prvi put u Srbiji? Non, c'est, je suis né en Serbie il y a 40 ans, quand c'était encore la Yougoslavie. Je suis passé à Belgrade et on est venu ici parce que on a la chance d'avoir Snezana qui est parmi nous. Bio je u Srbiji, znači pre 40 godina i raduje se da je ponovo na našoj teritoriji i eto, to je za njega prilika, kao što sam ja član ovako tog udruženja, da dođemo da obiđemo Srbiju i da naročito posetimo vrtove srpske, način kulture ovde, hortikulture u Srbiji i eto da obiđemo isto i proizvođače cveća kao i biljaka kao Lepo polje. Mon nom est Agnès Pirlo et je suis journaliste en Belgique. Et c'est la première fois que je viens en Serbie. Znači, radi se o koleginici Agnès Pirlo, živi u Belgiji, ona je prvi put u Srbiji. Voilà, et je suis très heureuse de découvrir une très belle pépinière. On sent que c'est une belle histoire familiale. Srećna je da danas može da otkrije ovu porodičnu proizvodnju i eto, prilika je jedinstvena. Voilà, et je sais pas trop. Da, okay. Ben, à Belgrade, on n'a pas vu énormément de choses, mais non, voilà. Non, je suis impatiente de découvrir d'autres endroits et des jardins et des endroits où on voit ces plantes. Vrlo je nestrpljiva da otkrije druge vrtove, recimo ići ćemo u Terzić avliju, to je isto jedan srpski tradicionalni vrt. I ići ćemo takođe u Sirogojno staro selo gde ćemo razgovarati sa etnolozima koji će nam pokazati u stvari staru srpsku baštu, okućnice koje služe ne samo da se lečimo, da se hranimo i tako za sve te ovako prirodne lepe stvari. Velika čast sigurno da desetak novinara iz Francuske i Belgije dođe u posetu u vašem kazanju. Apsolutno, posle pobede u Beogradu, nove pobede koje sam imao pre 15 dana, oni su se zainteresovali, jer rasadnik Lepo polje je prvi rasadnik koji je tri puta za stopce pobedio u Beogradu, pet puta u Novom Sadu i onda je jedna, vidite, vrlo jaka ekipa iz Francuske, a čuo sam da ima i dve njih iz Belgije, došla ovde kod nas i meni je to mnogo drago da na neki način propagiram lik, da propagiram i naš rasadnik dugo, da propagiram jednostavnu poljoprivrednu proizvodnju Šumadije.
kako će ova godina biti kada je reč o sadnicama nakon prošle koja je bila kišna i prethodnih sa velikom sušom? Šta se dešava na 17 hektara, koliko se prostire vaš ratarnik? Pa sadnice su trenutno lepe, ali prosto nema toliko naroda koji može da kupuje, ni ljudi koji jednostavno imaju novca, ali sadnice su moj neki učiteljski san, ja sam to uvijek isticao, ja se ponosim njihovom lepotom i u krajnjoj liniji ponosim se time što rasadnik Lepopolje predstavlja opštinu Šumadiju pa ovde i Srbiju na ovaj ovakav način.